Ne možeš ti i Bog. Stanite! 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 Pomaže. Mogla sam da napravim kupanje. Pa nemo... Beži, ovo da li se. Viš. Ja da viš. Neka ručaju. A ti daj tamo masaj. Još koka! Još jedna koka! Još jedna koka, gdje je jebem? Ovamo, ona na prilici. Nije. Tu ne. Ručkajte. Kokošti. Koka jede, kokice jede. I ona mala još uđe. Ja im palim svetlo. Treba da snimi to je za televiziju. Dežurni mi čekajte. Kako je on dobar. Ne treba. Aha. Ej, Rasi mora kad je oberemo da skati ove gra. Da. Ovo je preterano, nikad nije bio ovo. Stani! Nisi slušala. Šteta pun. Evo kako je. Ono mat pola hleba, oni popljusali, ja im ono kvasim pa im dam. Koru, ne može ne kore da pojedu. Šta je bilo? Ne, ne slikaj me.